Galeriji Lucida u Beogradu ovih dana otvorena je prva samostalna izložba slika Slobodana Radosavljevića iz Vlasotinca. Njegov san upravo time postaje java kako bi došao do svog cilja. Vredno je radio, kaže, od malih nogu. Prvo platno oslikao je sa 6 godina. Slobodana Radosavljevića šira javnost je upoznala kroz ove murale na Vlasotinačkom keju. Murali čuvanih Vlasotinčana samo su kap u moru njegovog beskrajnog talenta. Inspiracija može da bude, stvaralac može da nađe u svemu svačem. Znači, bukvalno možeš da vidiš nešto, da pročitaš, da vidiš na TV-u, da, ne znam, čak ne moram ništa ni da vidiš ni da pročitaš, jednostavno probudiš se i osjećaš neko nadahnuće, neku iluminaciju i imaš potrebu da materializuješ to. Njegov posao u ateljeu nema radno vreme, već je upravo inspiracija ta od koje zavisi sve. Ne mogu da planiram sad da uđem u atelje i da kažem sada ću da radim 9 sati ili 10 sati. Dešava mi se da uđem na 5 minuta da samo popravim nešto i ostanem uveče do 11. Ostanem po ceo božji dan. Pa prođi nekoliko dana da ne uđem uopšte. Oslikam ženske figure u nekom prirodnom okruženju, to mi je uglavnom inspiracija. U kombinaciji sa prirodnim svetlom, sa svetlom u različitim uslovima. Slikanje ga od uvek zanima i četkicu je uzeo u ranom detinjstvu. Ipak kaže da se u poslednjih 7 godina aktivno posvetio umetnosti. Od svojih dela, kaže, može da živi, iako nije uvek lako odvojiti se od njih. Nije mi cilj da samo uzem novac i da nekom prodam sliku, već da to bude kao kad radim za sebe. Imam puno slika koje ne bi prodao za nikakve pare. Ovaj mladi slikar kaže da se stalno usavršava i da nikada neće prestati. Idem na te likovne radionice, obilazim često muzeje po Evropi i svetu. Ovo je jedan proces na tradicionalni način koji su učili rani slikari i to je jedan kvalitetan proces koji traje ceo život. Izložba u Beogradu kruna je dosadašnjeg uspeha. Iako Slobodan sve radi spontano i bez tačnih ciljeva, postoji nešto što istinski želi, da njegova dela vidi što više ljudi. Ivana Marković, Televizija Nova, Vlasotince.